Kao što svi znamo, tri stvari u životu su sigurne. Smrt, porezi i nova serija Radoša Bajića. Ipak, dobra vest je da jedna od ove tri stvari ipak može da se eskivira. Nažalost, ne mislim na novu seriju Radoša Bajića. To dolazi, pa dolazi. U dokumentima mreže međunarodnih novinara i naši biznismeni, a među prvima ministar Nenad Popović, čije se bogatstvo, kako tvrde, procenjuje na više od 100 miliona dolara. Koji? Pa ja od Popovića znam Sašu Popovića, znam Pecu Popovića i ovo, kako se zove, Gigu Moravca iz Boljeg života. Ali on je Popadić, tako da sigurno nije on. Otkud mi imamo ministar Popovića i zar se krik poput Storija, Helova i ostalih Glorija ne bavi samo celebritima? Dačićem, Vučićem, Vulinom, Malim i tako tim. Kad su počeli da se bave tamo nekim anonimusima. Na prvi pogled deluje da ministar Popović šalje prilično lošu poruku građanima. Koga briga za porez i državu? To oni spiskaju na neke puteve, one školetine, bolničetine, obdaništetine. Šta ti imaš od toga? U stvari, ministar nam šalje jednu mnogo pozitivniju poruku. Gledaj kako da se obogatiš što brže. Da ne zavisiš od države, jer ovi ovde nemaju bre ni bolnice, ni puteve, ni škole, ni obdaništa. Sačuvaj Bože. Želim da informišem javnost u Srbiji da ni jedna moja kompanija nije registrovana u offshore zonama koje se pominju u istraživanju rajski papiri. Sve moje kompanije registrovane su u Rusiji i Evropi. Tačno, u Evropi sve. A koja vam je prva asocijacija na Evropu? Evo mala pomoć. Gde ljudi koji baš hoće da plate porez osnivaju firme? Tako je, na Kipru, u srcu Evrope. On baš voli Evropu. Da. Dobro, ovo sad što vidimo, deluje malo kao kad je Giga Moravac švercovao onu bundu i lanac, ali polako. Da vidimo šta na sve ovo kaže osoba koja se pita o svemu u ovoj državi. Da se malo našalimo, jer pričamo o Ani Brnabić. Sve jedno. Ukoliko je izjava ministra Popovića tačna, onda ne vidimo o kakvoj moralnoj odgovornosti pričamo. Ali mi je važno isto tako da se vratimo opet na to da mi... Apsolutno krećemo od toga da je ovo što je objavljeno apsolutno tačno. Dakle, imamo ministra koji je rekao to nije tačno, imamo nekog koji je rekao da je to tačno i vi pitate mene je li ima moralne odgovornosti. Hajde da vidimo prvo samo šta je istina. Šta god da je rekla, ipak se vidi neki napredak. Barem više nije u fazonu, potpuno mi je svejedno, kao u slučaju Vulinove tetke. Što bi rekao predsednik, neka nadležne institucije rade svoj posao, samo neka ide redom. I onako imaju dosta slučajeva da rešavaju, pa jedan manje više neće da primete. Mislim, bukvalno neće da primete. Ljudi, možda Srbija nema baš neke vajde u vidu poreza od ministrovih 75 do 100 miliona dolara, ali čujte, on je ministar za tehnologiju i inovacije i normalno je da na ličnom primjeru treba da pokaže kako da inovativno platimo što manje poreza. Sva sreća pa nije, šta znam, ministar za, recimo, patriotizam. Jer ovo vam, ministre, i nije baš patriotski.